Gde si taksi kad nam trebaš? To su glupersi. Mi smo spremne za Fashion Week u Moskvi, Dubaju. Ruskinja u duši. Ma ne bre, nosim džemper, sestro. Kao da smo u Moskvi, a ne u... I rusku suknju, evo da, ruska suknja. Da, ruska suknja, vetar duva, pada kiša, naravno. Dobro? Jako blizu vreme, njoj ne. Užasna pljuštik. Dobro, sad je bar, mislim, nije stala, pada i dalje. Ali kako je pljuštala jutros, kad smo ustale, katastrofa. Znači, spremne smo za Fashion Week, ali naravno, pošto smo jako mršave, moramo nešto i da pojedemo. Mi smo uvijek hladne, to svi znaju. A znate već, da. Instagrama, Snapchata, i YouTube kanala, sve, da. Uvijek smo gladne. Nadam se da će mikrofon raditi, da neće vetar opet zeznuti kao u prošlom. I to je to. Nadam se da će neki taksi da nas pokupi. U suprotnom, Svetlana će da izbaci batak, pa ćemo nešto nahvatati. Mislim taksi. Ajde, ćao do daljnjeg. Ok, ako Svetlanin batak ne upali, probat ćemo ovaj iz KFC-a. Besplatna reklama. Ne, morat će da mi plati. Ajde, zdravo. A taksija nema, pa nema. A taksija nema, zora svanula. Odlučili smo da pozovemo hitnu, pa da hitno stignemo do Design Districta. Možda ćemo tako pre. Neće ovaj nas da pokupi, ne, vidite ko je ovde gužva. Ne, i ovaj je, crven, ne vredi, ne vredi. Stojimo ovde pola sata ispred zgrade, ništa se ne dešava. 15 minuta kasnije, Uber je spasio stvar, ali je počeo pljusak. Da. Idemo! Ja ću igračica da budem, a Ceca će da bude pjevačica. Ćemo da izginemo. Ćemo da izginemo u vodu, bre. Koliko vode imaće, svi će da izginemo u ovu vodu. Kažem vam ja. Džabe pesek, džabe. Kakva sam pjevaljka. Ali Ceca da vam otpeva Karleušu. Znači ne biste verovali. Nije teško to. Ne biste verovali. Realno. Nije da imam nešto protiv Karleuše. Ma nije ja. Okej, svi su mi okej. Okej. Ne slušamo, ali zato nam je okej. Zato su nam i dobri. Da. Stigle smo do Design Districta. Divan dan, našoj kući rođendan. I evo nas u Harper's Bazaar lokalu. Jedemo avokado, naravno. Šta drugo? I ona i ja. Evo, ovdje je jako lepo, jako je tiho, mirno. Jako je nekako simpatično. Ne znam, sviđa mi se što... Imaju stolove. Stolovi su jako bitni. Da, za slikanje. Prelepo je. Sad ćemo da vidimo kakva je hrana, ali pretpostavljam da je dobra. Nadam se da je evropski dobra. Znam, grozna sam, ali ovdje mi toliko fali evropska hrana. Mamina kuhinja, mama, skuvaj mi nešto i pošalji.